mama, znači vrlo ovaj, jedna jako dobro izbalansirana gospođa i kad ona to tako kaže, ko zna što je bilo. U svakom slučaju, znači i kao da li je moguće da tu ima jedan gospodin koji sada, znači nisam tatu ni čula ni videla ni dve godine, nemam pojma ni da li je dobro ni da li je loše, užas. I on među jedan put se materializuje jedan gospodin Arapin, Egipćanin, vadi iz džepa jednu kutijicu, tata mi je poslao na narukvicu, kao možeš mi, stvari, šta se dešava? Gospodin Arapin sedi u klubu, pauza je, prilaze muzičari, naručuju piće, kafe, ono, ovaj kaže, jao što divno svirate, on kaže, moj ćale kaže, da, super sviramo, ne znamo odakle ste, ovaj kaže, jao, iz Jugoslavije, jao, ovaj pita njega odakle ste vi, on kaže, iz Kajra, moj tata kaže, jao, imam čerku u Kajru, kako se zove čerka, Miss Baby, Miss Baby, kao, pa ja idem da slušam svako večer, kao kad sam u Kajru, Miss Baby, zamisli ludilo. I dogovore se oni da se oni ujutru, jeli, vide da moj tata otrči da mi kupi nešto i tako se i desi. Oni se vide, ja dobijem neku kutijicu s nekom narukvicom, iznaš ono kao slika pasoš i onda je moj tata ove iza napisao kao I love you i nešto na škrabu. I ja sam sad samo sećam da sam imala neku crnu dugu haljinu od neke venecijanske čipke, zove se crna udovica, koja je onako crna, onda svetlo onako malo ide u srebrnkasto i da sam se Bogu zahvaljivala što imam dugačku haljinu, su se meni kolena tresni iz straha, znači ne od straha, nego od uzbuđenja, tako se to kaže. I tako, priča. Da. Znači ovako, gospodo, dragi moji prijatelji, imamo frku sad večeras. Sedim u osmom redu, znači slikam se do pola, da budem elegantna, fina, nije moje tamo da se ja nešto specijalno, šminka onako, ono, tvoje, ali daž, jeli? So what to do, glamour shit. I pre nego što krenemo na transformaciju, moram samo da podsjetim na jedan prvi intervju Baby Doll. 1982. godina. Je. Yeah. Uporni Danilo Štrbac. Da. Koji dođe do Baby Doll, koji u to vreme kao svaka naivka veruje, ispravi ako grešim, veruje da neko može da promeni ime, krstite Srđan Šaper u Baby Doll i da više niko ne zna ko si ti zavis. I niko to neće ni interesovati, tako sam ja to mislila. Što ima koga da interesuje, ako se nešto zove Baby Doll, to je Baby Doll i gotovo. A ovo je za Milana Starića posebna poslastica, ovako počinje tekst. Danilo Štrbac. Dakle, zvao sam ja, ona je rekla, lako ćete me prepoznati, ja sam izrazito crvenokosa. Da, zato što je meni moja pokojna Nanica, koja je celog života stavljala kanu sebi, i to pravu egipatsku kanu, imali smo jedan džak u kući koji je ona dovukla, a ona je bila, iz porodice kažu da liči na dve bake, maminu mamu i na tatinu mamu, tatina mama se zvala Nevena, nekako onaj korpus nežnosti i ludosti i romantike koji postoji u meni, to je meni moja Nanica prenela. Ona čak i u svoj starosti, kada je bila jako teško bolesna i mi svi bolesni zbog njene bolesti, nikad neću zaboraviti jednu lekarsku vizitu u bolnici posle neke intervencije gde stojimo oko nje tata, ja i tako. I ona pred dolazak lekara traži svoju tašnu. Ja i normalno dodajem tašnicu brzo. Šta radi? Vadi svoju pudrijeru, vadi svoj Christian Dior Carmin, sećam se celog života isto, nešto koralno crveno. Maže se, znaš, i štipa se za obraze, znaš i tako. I moj tata, koji je, kaže sad, beogradski malo, ne želim da zvuči bezobrazno, ali kaže, Pjevo, jesi ti luda, lekar treba da vidi kako si bleda, žuta, ajde nemoj sad ja da ti pričam šta se šminkaš, Kevo, jesi normalna, misleće da imaš temperaturu, znaš ono, tako mi ovo je nana. Jesmo zaključeni da je bebi na nanu? Da, na nanu. Na moju nanu, da liči na nanu. Mladeće transformacije. Hoćemo, dajte nam nešto da popijem, umrećem, išli smo oko saobraćaj čuku vremena. Ali ja, nije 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 ja, nije
ikada priželjkivala dugu belu venčanicu? Pa, posle prvog dolaska u ovu radnju sam rekla, vidi, vidi, kune se, da, da, jesu. Nisam nikada zamišljala, ni kada sam prvi put došla ovde, smijeli smo se mladinka i rekla sam, čoveče, nije loša fora, ono kao, udaješ se i odradiš sebi super haljinu. Sam moram da ti kažem da su te novinari mnogo puta pitali to. Kad da te živjela sa nekima, živjela si glavnim imala veze, jel? Sa tim nekim finim izrazito lepim, kako moram da kažem. Fina, gospoda, imala sam sreće, stvarno. Imala sam sreće. Uvijek je bilo pitanje i kada, da. A uvijek je odgovor bio, ne mogu sebe da zamislim 300 zvanica prase. Pa da, mislim i dalje ja to tako ne zamišljam. S tim što, znaš, kada malo vratim filmu nazad, verovatno bi većina žena na mom mestu reagovala drugačije. Ja sam nekako u ovo puta, kada mi je ponuđena takva situacija, nekako pomislila kako nisam sigurna, jeli, u taj čin i tu odluku. I onda bih odlazila od tih finih, jeli, ljudi. Ja verujem onog da svako od nas na planeti ima nekog svog soulmate-a, nekog partnera koga, jeli, ako zaslužiš, ti ćeš ga i naći. Tako da ja se nadam, obećala sam moj pomenutoj Nani u životu, sećam se da je ona u nekom od tako poslednjih trenutaka kada smo bile zajedno, da mi je molila da je uzmem za ruku i da je obećam da kao neću biti sama, jeli, u životu. I to je bilo tako divno i ja tada nisam razumela zašto ona insistira baš na tome, na tome, na tome. A sada kako vreme prolazi, sada mi je malo jasnije i pretpostavljam da neću. Živim u jednom svetu koji je više materijalan, mislim, nego što je duhovan i ljudi, naročito žene, su praktični u tom smislu da možda osiguravaju na neki način svoju egzistenciju, ovo ili ono, tim, Bože me sačuvaj, činom potomstva, kao uradila sam u životu to, odradila sam i tako. Ja romantično verujem da nekako je mnogo važno, jedanput sam čitala davno kad sam živjela u Kairu jednu knjigu, zvala se The Unborn Child, nerođeno dete. Šta se dešava u trenutku kada se dete, da kažemo, napravi, pa tih 9 meseci, koliko je sve važno, kako se majka osjeća, šta majka projektuje, šta ide kroz glavu, šta majka sluša, sve je važno. I nekako ne bih voljela da jednog dana, ako budem imala dete u životu, ja mislim da, žena, ok, ako Bog pošalje posla, ako ne, ako imaš potrebu za, jeli, da pružiš ljubav, negu, pažnju, može da se usvoji dete, vidiš da to sada postaje prosto i divno je to da bogati ljudi žele da na neki način podele, da koliko, jeli, koliko je to moguće. Ali kažem, znači, za mene je ljubav nešto sveto i to mora biti ili čisto, čisto, čisto ili ne.